prvo dve, tri reči, da se zahvalim na pozivu Udruženja košarkaških trenera Srbije, što mi je još jednom omogućeno da budem predavač, što mi je stvarno izrazita privilegija i baš pričajući s mojim kolegama, nimalo lak posao, obzirom da je to u jednu ruku totalno drugačiji vid komunikacije sa igračima i rada na terenu i meni ovako kao nekom, ajde da kažemo, i iskusnom, ne preiskusnom, ali iskusnom treneru opet predstavlja izazov svaki put. Da se zahvalim i da pohvalim pre svega rad Udruženja trenera, što je uprkos situaciji ne u našoj zemlji, nego u celom svetu, koja ne omogućava da se sastanemo u velikom broju i da pokušamo da ovakav vid edukacije sprovedemo onako kako smo to radili u prethodnih mnogo, mnogo godina. Ipak su naši način da i dalje naši, moje u stvari, naše mlade kolege dobijaju neke nove ideje ili barem da osveže ideje, normalno ukoliko im se to bude svidelo. Znači, još jedan puta pohvala za Udruženje košarkaških trenera Srbije. Se zahvalim i mom sadašnjem klubu i treneru što će da nam pomognu u izvođenju današnjeg predavanja, ne treninga, i normalno mom kolegi i asistentu ove godine u Megi, Vuletu Avdaloviću. I Gidri. Dobro. Ok, malo je ovo sad, pošto nemamo publiku, malo je drugačije nego obično, ali moramo da funkcionišemo ovim uslovima. Današnja moja tema, odnosno naša, će da bude, ja sam zapisao, tehničko-taktički razvoj igrača ili tehničko-taktički trening igrača kroz određene modele igre. Mislim, danas ide, što se tiče košarke, zna se kako se pravi prednost u igri, normalno eliminišući to trčanje koje bi trebalo da bude prevashodna način na koji se pravi, na koji se prave prednosti. Znači, postoje nekoliko načina. Najčešći, što se tiče pola terena, to je sigurno pick and roll. Drugi način je neka off-screen igra, znači igra blokade na igraču bez lopte, i treći način, onako najučestaliji, to bi bila neka low post igra. Posle tog inicijalne akcije gde se pravi prednost, igra počinje da funkcioniše, ali ta prednost se valorizuje na strani pomoći, gde se igra pretvori u drive and kick igru, odnosno prodor i pas igru. Ono što je jako bitno je bitno da mi kod mladih igrača, obzirom da je ovo tema koja zahvata igrače koje prelaze iz mladih timova u prvi tim, znači razvoj mladih igrača, kao što smo rekli, ne seniora, je bitno da znaju da valorizuju tu prednost stečenu kroz neke različite načine igre, kao što sam rekao, pick and roll, low post ili off-screen igru. Znači, igru blokada, odnosno blok na igraču bez lopte. Ja bi prvo, kao prvi košarkaški element koji bi obrađivao, to je bilo dodavanje, odnosno koje bi mi obradili, to je bilo dodavanje, i negde u kroz te mlađe kategorije, počeš i pioniri, kadeti, juniori, mi znamo sva dodavanja koje imamo da obradimo, ne znam, da su to dodavanja sa dve ruke, da su to dodavanja sa jednom rukom, da su dodavanja iz driblinga, da li su dodavanja bez hvatanja lopte, oni push pasevi i tako dalje, ali ono što je za danas, za nas bitno, da pokušamo da te vrste dodavanja stavimo u funkciju igre. I ja ću kao prvo i osnovno da počnem da pričam o tom, o toj prodor pas igri, kada igrač posle eventualno close outa, odnosno kada igrač koji treba da valorizuje prednost close outom, bude zaustavljen sa prvog pasa, odnosno sa tom sad popularnom, kako se naziva, stunt odbranu, znači pomoć sa prvog pasa i vraćanje, način na koji on treba da otvori pas na igrača sa koga je pomoć došla. Dobro.
Ući ćemo u proste vežbe, vežbe može da dizajnirate na bilo koji način i bit će jako jednostavne, a akcenat je praktično samo na dodavanju. Ja ću da prođem kroz četiri vrste dodavanja koje se odnose na saradnju igrača, ne po svaku cenu da budu spoljni igrači, nego igrači koji su van linije 3 poena, znači na perimetru, znači i dodavanja koje ja koristim u obuci, normalno da postoje još dodavanja, ali ovo su meni četiri najvažnija dodavanja koje su mi jako bitna da bi se razvila igra iz close-outa između igrača koje su van linije 3 poena, znači igrači koji su na perimetru. U većini slučajeva su to spoljni, ali moramo da računamo tu igrača na poziciji 4, a ponekad u današnjoj košarci moderno i igrača na poziciji 5. Dobro, dva igrača mi treba. Jeste. Jedan je sa loptom, jedan je bez lopte, tamo na drugu stranu. Jedan sa loptom dođe ovde. Sa loptom dođe ovde. Kako zoveš biš? Andri, dobro. I ti sa, na istom mjestu, ne ide 60 stepeni, dođi s ove strane. Evo ovako. Dobro. I ti sa 60 stepeni, evo ne ide ovde. Super. Ovako. Okrenuti ste prema košu. Sve radimo na košu. Znači, Andrej će sada dribla loptu. Nije close-out situacija, mi samo radimo detalj kada on koristi close-out situaciju u ovom trenutku. On će da napadne 60 stepeni, da napravi, ti ćeš isto da trčiš. I u trenutku kada stigneš do 3 poena, praviš bilo koju promenu pravca, prednja, srednja, leđa, nebitno, napadaš mi reket, ne napadaš njega, napadaš reket i to uvek u obuci informaciju dajem igračima, to mora da urade sa dva driblinga. Znači, jedan, dva driblinga i vrlo je važno da se ugazi reket. Da dođeš i da zgaziš. Jedan, dva. Dobro. E sad, u trenutku dok... Stop, stop, ti stani. U trenutku... Kako zoveš? Aleksa. Znači, Andrej i Aleksa. Znači, u trenutku kada Andrej menja pravac tamo, vrati se. Ne ranije. To je trenutak kada će Aleksa da otvara njemu prostor za jedan na jedan. U tom trenutku, moja pretpostavka je da će Aleksin odbrambeni igrač da dođe ovde i da napravi stunt, odnosno pomoć sa prvog pasa. Dodavanja koja mi radimo kada radimo 2 na 0, kada radimo po širini terena, na primjer ja i Aleksa i sad dodajemo se, verovatno su dodavanja gde nema odbrane. U većini slučajeva stoji odbrana između nas. Ovo je druga situacija. Sad Andrej kad dribla loptu, ovaj igrač će da dođe u pomoć koja će u isto vreme da bude, znači, opasno za ovaj dribling, ali neće lagano moći jednim direktnim pasom da otvori pas na Aleksu, jer je to nemoguće. Zato pristupamo, znači dođe vamo, zato mi tražimo ili potenciramo da u trenutku kada uđe unutra i kad ovaj čovek pomogne, zadnji taj dribling i posebno taj zadnji korak, ti širiš, ok, taj zadnji korak bude u stranu da bi se otvorio pas. Odnosno, ajde ponoviti to polako samo, pešaka, bab. Ok, super, da bi, može i da uhvati, ali probaj puš pas iz driblinga. Znači, da bi izbego eventualno, evo, hop, bravo. Znači, to mi treba. Ajde sada ponovim u nekom intenzitetu i ajde još, na primjer, dva para gidra. Znači, jel jasno što pričam? Znači, pazi, skupi malo, skupi. Ja hoću da vidim tebe da udriblaš u reket sa dva driblinga, napravi promjer ritma, ti širiš onog, počinješ onog trenutka kada on napada. I hoću da vidim ovaj korak u stranu, jedan oštar pas i ti šutni. Probaj da daš, ajde, može. Jako, hop, dobro, hop, bravo, odlično, super, šut. Ajmo sledeći. Odlično, bravo, Aleksa, hop. Čekaj, samo sekund. Idi šire, idi i ovaj, uže, izvini. Uže. Stop. Ideš ovde i ne ideš prema njemu. Ti napadaš koš. Dođi ovde, evo ovde. Uđeš u reket, sad treba da mu otvoriš pas. Ajde ponovno. Ali napravi mi onaj korak u stranu. Može. Ajde, jako. Hop, jako, dobro. Bravo, super. Ajmo sledeći. Ajmo, Aleksa. Hop, jako. Dobro, super, bravo. Odlično, ajmo još jedno. Samo sekund, kreni odande. E, bravo. Kreni, može, ide. Hop, jako, hop. Dobro. Znači, još jednom, nema potrebe više. Dobro, slušaj ovako. Znači, da uđeš unutra i da pokušaš da otvoriš pas tako što ćeš da popraviš ugao dodavanja, ne sad pivotom, što je jedna od realnih opcija, i hvatanjem lopte, nego jednim korakom u stranu i pas napolje. Ideš polako unutra. I sad informaciju koju dajemo igrače u igri, ajde, sad je to 2 na 2, može biti 3 na 3, normalno i do 5 na 5, baci loptu.
ti odmah ulaziš u neki vid pretnje. To može bude šut, može da mu fintiraš prodor, ali nećeš stajati samo, razumeš, i držati loptu ispred ovog. Šta treba Andrej uvek da zna šta treba da uradi posle prodora? Uvek. Znači, ali na najbližu tačku i najbržom brzinom. Pun sprint na 3 poena. Super. I sad ćeš ti potpuno isto da uradiš. Samo da navežemo dva. Ti ideš sad levom rukom, napadaš, ti širiš, hop, bravo. Korak unutra, levom nogom napolje i pas i sad ima Andrej šut. Taj da vežemo ta dva, ali u intenzitetu. Ideš ti prvi, pa onda ide Aleksa prvi. Znači, sprint, hop, bravo, jako, hop, dobro, i sad hop, dobro, sad, dobro, super, super. A još jednom samo, još jednom. Sačekaj ga, Aleksa, sad ovde, pa mora razumemo, pazi da nisu zagrejani, da ja stani, kreni, da će to da bude malo i teško pre svega za njih. Sačekaj da on izađe napolje, on će pokušati punom brzinom, a ti mora ga sačekati. Znači, ovde napravi jednu fintu šuta, možda je fintu prodora, kad viš da je napolje, onda napadne. Ajde, samo malo brže uradite, hop, jako, dobro, super, hop, bravo, i sad jako, hop, bravo, ovo je dobro, bravo, ovo je odlično. Uzmite lop, ajmo sledeći, bravo, ovo je dobro. Ide, hop, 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 bravo, super, i sad ide, hop, bravo, hop, bravo, odlično, ajmo još jednom da pokažemo, može, hop, jako, bravo, super, čeka, šta nisi uradio? Najosnovnija greška je da se ne uđe u reket. Druga greška je, odnosno prva, da se napravi jedan dribling na jedan dribling, niko neće da skupi. Ne može se napravi prednost ako ja dobijem loptu ovde, Aleksa je tamo, ja spustim jedan dribling, ko će da pomogne? Znači, dva driblinga, odnosno, nije dva driblinga. Ako ti možeš sa jednim da dođeš u reket, ti dođi sa jednim, ali uđi u reket. Što je nemoguće, ajde, može. Dobro, bravo, super. Ajde još jednom, vi, može. Jako, hop, bravo. Dobro, hop. Bravo, dobro. Može da uhvati loptu, a i ne mora. Što su igrači stariji, pretpostavljam da će lopta sve ređe da bude hvatana i da će da se otvori taj push pass. Daj mi trojke. Trojke. Daj mi još jednog spoljnog igrača. Nebitno, evo može on. Evo ga on. Ajde lopta u sredinu. Dvojica na strani. I da pokažemo još jednom, nam je u stvari u još jednoj situaciji, da pokažemo primjenu isto dodavanja. Potpuno isto sad. Ajde, ideš napred, ideš napred, ideš napred i dodaj mu loptu. Dodaj mu loptu. Njemu dodaj loptu. Super. Ideš prodor na čelonu liniju. Ba, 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 ba. I negde očekujemo neku rotaciju i radite svi one shell vežbe gde čekamo rotaciju eventualno centra, u većini slučajevi centra, može bude spoljni igrač koji će da vas zaustavi ovde negde na ivici reketa. Potpuno isto dodavanje. Znači, jedan jak dribling, korak u stranu i otvaraš pas na Aleksu. Normalno ti moraš da popraviš poziciju, ba, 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 super, na 3 poena, molim te, uvek na 3 poena. A kako se zoveš ti? Saša. A Saša mora da prati ovoga driblera. Znači ti dolaziš bukvalno na poziciju tamo odakle je, kako se zove, Andrej krenuo na prodor. Ili jasno? Potpuno isto dodavanje. Jedan dribling, hop, ne, u stranu, mora u stranu. Mora u stranu. Znači odavde, ovde, ti imaš visokog igrača ispred sebe, pas preko njega je skoro nemoguć zbog njegove visine i pre svega zbog konstrukcije obruča i mrežice. Znači opet moraš da iskoračiš, pokušaš da uđeš u reket, on ti ne da, jedan korak u stranu, oštar pas ovde. Andrej dobija loptu, finta šuta, ideš unutra, jedan, opet dva, popravi malo dodavanje, ti odmah izađi napolje, bravo, opet isto. Top, i otvorimo pas i, na primjer, nek Saša šutne odatle. Ajde da vidimo. Ali radimo u intenzitetu, ajde. I, na primjer, sledeća trojka spremna, ajde. Može. Jako, hop, dobro. Jako, hop, dobro. Hop, ide. Ajde ponovno, ajde ponovno. Dobro, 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 dobro. Dobro. Ajde. Ajmo, jako, hop. Bravo, pas. Hop, ide. Odlično, bravo. I šut. Super, dobro. Ajde, samo, dobro, malo nismo zagrejani, ajde. Može, ajmo, ide, hop, dobro, jako, hop. Čekaj. Znaš koja je razlika? Znači, kad bi radio 2-0 bez odbrane, onda je to dobar pas. Ali ovde je visoki igrač i ti sad moraš da iskoračiš u stranu i da otvoriš pas. Ovaj pas je dobar, ali bez odbrane. O tome je razlika i zato radimo sad ovo predavanje, ajde. Može, može. Ajde, hop, hop, i sad ovde, evo. Bravo, dobro, ide, jedan, dva, korak u stranu, bravo, šut, može, može. A misliš to, ajde, stani malo tu odbranu, eto, čisto da te ostane, nemoj da im smetaš. Ajde,
nisam razumeo gidru. Hop, dobro, jako, hop, ide, hop, bravo. Dobro, hop, hop, bravo, super. Ovdje izaći, nemoj da budeš blizu. Dobro, ajde. Može još jedan. Jako, i sad iskorak. Hop. Dobro, nije lak pas. Gdje će tamo, gdje će tamo? Gdje će tamo? Samo radite se na ovu stranu. Dobro. Ajde, uradite na drugoj strani, možda smo krenuli sa leve strane, malo, momcima je to teže. Ajde, uradimo bolje sad, može jače, jače. Hop, sprint, hop, bravo, bravo, hop, čeka. Yes. Uvijek ti, znaš, ti sad ovdje čekaš, možda će Andrej da ti doda loptu. Kad je on krenuo prodor, ovo je sad malo i duža distanca između tebe i Saše, zato se ti pomeri samo dva koraka i budi spreman za šut. Ajde, još jedno. Može? Hop. Jako, jako, Andrej! Čeka. Mora ga pratiš. Znači, Andrej, na primjer, ne mora da gleda uopšte. On sad, daj mi loptu. Sad on ide unutra i zaustavlja ga. Kako zoveš? Nikola. I zaustavlja me Nikola i ne mogu da otvorim onaj pas. Oni su dobro izrotirali. Ja moram da znam da imam igrače iza sebe uvek. Znači, ti mora budeš tu. Pusti ti tamo da se rasporede ovi igrači na drugoj strani. Tamo ima još dva beka, imaš ovaj i dva centra. Može, ajde. Ide, jako, jako. Hop, sprint, hop, bravo. Odlično, sad ide. Jedan, dva, korak, bravo, Saša. Ovo je dobro bilo, bravo. Super, bravo, može. Ajmo još jedno. Ide. Hop, bravo. Jedan, dva, dva, dva. Znači ovako, samo još jednom da ponovim stvari. Momci, polako. Znači, mora da se uđe u reket. Nije moguće sa svih pozicija na tri poena, pogotovo odavde, sada se tako lako dođe do reketa. Ali mora se napravi dva driblinga. Odbrana mora da reaguje. Na jedan dribling u mestu, pa čak i jedan dribling u dubinu, odbrana neće reagovati 100%. Znači, to mora da se zna. Dobro, potpuno isto sada. Ide isto, ajde, polako. Dobro. Znači, ovo je bila, na primjer, dve situacije gdje radim obuku sa igračima da naprave taj korak u stranu i da otvore taj push pas. Sljedeće dodavanje bi bio taj safety pas, znači pas na njega, o čemu sam, evo, malo pre sam dotakao, malo, potpuno isto radiš. Ide, Aleksa, tako, unutra, stop. I ne možeš da, ne možeš da dodaš loptu na Saši. Nikola je odličan u odbrani i ti moraš da znaš da je Andrej iza tebe i da će ja doda loptu. Pridrži mi samo. Ti ulaziš 1-2 i vraćaš se zadnjim pivotom i otvaraš mu snažan pas levom rukom sa druge strane desnom rukom. Ti, kako primiš Andrej, op, to je to, bravo, i sad hoću da vidim s dva driblinga unutra i ti da se pomeriš iz kornera, da budeš na prvom pasu, to je previše daleko i tu imaš šut odatle, jel možeš? Ajde da vidim. Može? Aleksa, je okej? Okay. Ajde, može, jako, hop, sprint, bravo, bravo, super, sad jako, evo, hop, 1-2. Super je sve, samo jednu stvar da vam kažem, vaša meta je koš. Suština, svake vežbe treba je koš. Znači, sad, Aleksa ide na koš. Ideš na koš, dobro. Pa kada Andrej primi loptu, nemoj ti gledaš Sašu, ti hoće da daš koš. Znaš, ti gledaš Sašu i sad samo si pipno, kako se zove reket. Ideš na koš, oštrije hoće priča, razumeš šta ti kažeš? Ne možeš direktno da ideš na koš, ali na koš, ajde, možeš. Jako, hop, bravo, sprint, bravo, hop, 1-2, bravo, super, dobro. Ajmo da probamo na ovu stranu. Ajmo na ovu stranu. Hoćemo na ovu stranu. Može. Ajmo. Jako. Hop. Pas. Bravo. Bam, bam. Odlično. Pas. Hop, hop. Bravo. Dobro. Rekao sam na početku. Znači, igrač koji je napravio prodor, kad otvori pas, on mora puni sprintom nađe poziciju van 3 poena da izađe i da oslobodi za eventualno sljedeći prodor. Ne uvežbava 2-0 i 3-0. Znači, pričamo 2-0 i 3-0. Jako je teško da se uspostavi još jedno pravilo, a to je da kada Andrej napravi prodor, ne važi za ove vežbe, daj Andreju loptu, kada Andrej napravi prodor i sad otvori pas tamo, baci, nikad Saša neće da pravi odmah prodor. Ide prvo pas, ali sad nemamo vremena za to, ide prvo pas, pa onda ide prodor. Na prodor ide ekstra pas, pa onda ide prodor. Zbog čega? Iz razloga što Andrej pravi prodor i odbrana se skupila. Evo ga,
on je baja ovde i stoji, čuva reket. I sad ako se otvori pas, pretpostavimo da je i Andrejev igrač ovde, kad bi sad Saša išao u reket, a ne da doda loptu, to je gužva. Znači na prodor se ne lepi prodor, ali vežbe 2 na 0 i 3 na 0 nije moguće. Moguće, ali teško organizovati. Znači onda to pravilo koje je jako važno izbacuje. Ajmo ponoviti još jednom ovo. Osnovnu stvar, znači pas nazad, unutra i pas na Sašu, tamo šut. Može, jako, hop, sprint, jako, bam, bam, bravo. Bravo, Andrej, hop, je, jedan, dva, reket, dobar pas. Ovo je dobar pas, Aleksa, bravo, bravo, sine. Ajde, može, ide, hop, ide, ide, hop, jedan, dva, hop, bravo, hop, hop, odlično, šut. Odlično, super, e, dobro. Sljedeći pas, znači, radili smo dva puta iz dve različite situacije. Kada je stand, pomoć s prvog pasa, jedan iskorak ili korak u stranu, pas. Kada pravim prodor na čeonu liniju, izlazi Nikola, zaustavlja me kao visoki igrač i ja otvaram pas opet sa iskorakom ili jednim korakom u stranu, kako vam se sviđa. Sljedeći pas smo radili, znači, povratni pas, kako se zove, na igrača koji je... na igrača koji je, kako se zove, iza leđa. I sljedeći pas isto, ajmo baci Aleksi pas, koji je jako važan. Ti, Sale, ostani sada tu. Možemo da napravimo situaciju, da ubacimo još jedno igrača, ali nam ne treba. Aleks radi isto i sad dolazi opet u situaciju da ga Nikola zatvara. Ti ideš na poziciju, zamislite da imamo još jedno igrača na perimetru koji je u korneru i koji je pretpostavljeno na koga je otišla rotacija i ne može se doda pas na njega. Sljedeći pas koji mi je jako bitan, s dve ruke snažan pas na 45 ovde za njega. Jel može? Poslije beži mi ili tamo ili beži, s dve ruke odavde. Znači, hoću snažan pas. Znači, u ovoj situaciji sada ti više nemaš problem sa košem. Zaustavio te viso igrač i ti sad mora da se digneš gore i da otvoriš pre svega snažan pas, ali pas koji on ne može da dohvati na neki način. Svaki ovaj pas u ovoj dijagonali jako je teško da prođe jer imam dosta igrača. Znači, računaj da je ovako, da je igrač, imamo još jedno igrača, da je Sašin igrač otišao u rotaciju, da je ovaj igrač otišao, da je igrač kornera otišao rotaciju na centra i onda da je Saša sam. Saša, dva driblinga unutra, beži ili na tu stranu ili na ovu stranu, nebitno, i ti imaš tamo šut. Jel' jasno? Ajde. To je četvrto vrsto dodavanja. Može. Jako, hop, sprint! Opa, bam, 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 bravo! Hop! Ide, jako, hop, hop! Odlično, bravo, Sale. Šta je poenta cela? Poenta je samo da se ne pomeriš. Da se pomeriš, znači ne možeš da stojiš. Ti sad stani ovde i sad Saša kako krene unutra, evo, ovo je dovoljno. I sad kad vidiš da je on u korneru, nećeš se više širiti, znači tu sad možda gurneš još jedan pas, ekstra pas na njega, onome o čemu sam malo pripričao. Još jednom uradite. Sad napravi pas pa ekstra pas na Aleksu. Može, kreni. Jako, hop, bravo, jako, bravo, sprint, bam, ekstra pas, još jedan, bravo, dobar šut. Bravo, bravo, super, bravo, momci. Dobro radite, ajde. Ide. Hop, hop, ekstra pas, to. Bravo, super. Hoćemo li da uradimo na drugu stranu? Ajde, može, kreni. Jako, hop. Dobro, hop, hop. Još jedan, bravo. Super, dobro. Odlično, ajmo. Još vi završavate, ili tako? Jedan, ponovi, ajde. Ne, šta ste uradili, ajde, nešto, samo sekund, dobro, ba. Gde ti treba da budeš, sine? Gde ti treba da budeš? Biš tamo, dobro, super, bravo. Pas, ne na njega, pas, uđi, idi prodor unutra, ti se pomeriš pre nego što on primi loptu, sad širiš i ekstra pas, ajde, uradite još jednom, ajde. Može. Hop, hop, bravo, evo ga, hop, bravo, dobar pas, odlično, super, dobro, bravo, ovo je super, bravo, momci. Ovako, znači, ništa pretjerano komplikovano, ali normalno da vi možete posle da pravite vežbe koje će da budu daleko komplikovanije, zahtevnije i što se tiče taktike, pa i što se tiče tehnike. Osnovna dodavanja koje ja koristim za igru,
U odnosu pričam kada se dodaje iznutra, pričam o bekovima koji su pravili prodor, kad ide pas na perimetar. Da li je to spoljni igrač na perimetru ili je visok igrač, to nije bitno. Normalno da postoje još dodavanja koja se prave posle eventualne pick and roll igre i dodavanja koje se prave posle prodor igre na visokog igrača. Ali o tome ćemo malo kasnije. Pošto sam počeo predavanje, radi se o tehnici, odnosno ja bih rekao i taktika tehnike, znači na koji način, kada ćeš ti da dodaš ovaj pas? Je li to jasno? Znači ti će dodaš pas kad imaš stant ovde, normalno, ako nema nikoga da ćeš ti samo da gurneš loptu, pa čak neki put i sa dve ruke, nemam ništa protiv. Ali ako vidiš da neko dobro radi tu obranu, moraš da uradiš to. Kada ćeš da uradiš ovaj pas? Kada izađe Nikola, koji je visok čovek, sad ovde, ne može da se doda ovaj pas. Jer postoje ozbiljne ograničenja. Ovaj čovek je veliki, ovde imate obruč i mrežicu, znači gurate taj pas. Ovaj pas mora čovek da te zaustavi, ti sad ne možeš kroz njega. Može, ali jednostavnije, čak i neki put nisam vam pokazio to, ali mislim da je to previše, da se napravi neki step back i step back kada se otvori ovaj pas. I na kraju, kako ćemo da pogodimo 45 stepeni, ukoliko hoćemo da prebacimo odbranu koja ne samo da je visoka, kao što je Nikola, nego ima i više igrača. Sljedeća stvar, na početku sam pomenuo situacije kako se dolazi do prednosti. Rekao sam pick and roll, rekao sam off-screen igru i rekao sam low post. Sljedeća tema će da bude tehnika, odnosno kako mi, Vule i ja, i Gidra ovde obučavamo ove spoljne igrače da koriste horizontalnu blokadu. Popularna horizontalna blokada koju možda ljudi nazivaju, pričamo o blokadi, da li će 5-4, 4-5, na ivici reketa i posle kako obučavamo, ne Nikolu, nego spoljnjeg i kako obučavamo visokog igrača da koriste te blokade da bi napravili ovu prednost. Sad će Vule da uzme reč i da priča malo o tome. Dobro. Super. Ovo, Lada, što je pričao sve dodavanja, mi treba da dođemo do situacije gde mi moramo da napravimo neku prednost. Ova dodavanja su sve što smo radili 3-0, ovo će bude sada iz jedne horizontalne blokade, tu će bude jedan centar, treba mi jedan bek i odbrambeni igrač na njemu. Ok, ti si dodavač. Ok. Ovo je neki dijamant će da bude, recimo tu će bude još jedan igrač i još jedan centar. Ti ćeš u odnosu na svog odbranbenog igrača kako te čuva da se ponašaš. Mi smo sada u jednoj odličnoj poziciji gde smo jako blizu koša. Tu počinje ti kao napadač da se igraš sa tvojim odbranbenim igračom. Znači on, ajde, ona koja je sa ove strane te čuva, ti ćeš da uđeš malo u njega i odmah ćeš da tražiš ovaj pas. Baci. Direktan pas. Hop, direktan pas, to je jako lagana završnica. U slučaju da te usmerava na drugu stranu, naravno druga strana, ulaziš, isto tako. Ako te čuva sa donje strane, odmah naravno ulaziš malo u njega, opet si u dobroj poziciji da daš koš. I treća pozicija, četvrta, kad te čuva sa te strane, moraš da ga podigneš malo u nivo ove blokade, isto preko glave njemu ide pas, može se da lagan koš. Ok. To je obavezno pred, kad god se igra bilo kakva vrsta horizontalne blokade, da se ovde počinje da se napada. Posle toga idemo, znači, kada izlazimo iz blokade. Znači ovde, ako želim da izađem na levu napadačku stranu, moju desnu, fintiraću kao da ću da idem tamo, on će da ide za mnom, fintiraću na drugu stranu, kao da se igrao mačka i miša, ovde izlazim. I ovde, kad budemo izlaziti iz blokade, vrlo je bitno da ako ti mene stižeš, idem levom nogom uz blokadu i radit ćemo ovaj krl prvo, ulazak u šut, leva, desna, gore. Ok? Može? Stani u odbranu. Da, samo ga prati, ne moraš ništa jako da... Može, ideš. Znači, šta smo rekli? Prvo tražiš loptu. Ideš na jednu stranu, na drugu stranu finta, izlaziš iz blokade, idemo leva noga uz blokadu, hop, leva desna šut. Može? Ok. Traži loptu. Hop, hop, bravo. Odlično. Da. Super, bravo. Dirigovana je odbrana, nemoj.
Zamenite odbranu napad. Bravo, dobra promjena ritma, Aleksa. Odlično, bravo. Sljedeća situacija. Idemo, znači uvek, ovo je obavezno, kad god budete igrali ovaj formaciju demand. Tražimo loptu, finta jedna strana, finta druga, ovde ga pobeđuješ. Znači ovde se pobeđuje igrač. Ovde pravimo prednost da bismo ušli u neku vrstu prednosti, posle da bi mogli da napravimo dodavanje, što je Vlada objašnjavao, ili da idemo u šut. Sljedeća situacija kad izlazimo ovde, ovde malo više, leva desna, ulazimo leva desna u šut, dižemo 3 poena. Ok, ovo je bio krl uz centra, direktno gore, sada izlazimo malo šire u ovu poziciju da nismo u uglu, ne smetamo tu centru i daleko smo od ovog igrača, jer dosta puta se desi kad, aj izađite, na ovaj krl ovde da će pomogne ovaj igrač ovde, ne možeš da ideš na taj krl, ideš tamo na 45-60 stepeni, leva, desno, uđeš i šut. Zato, zbog čega to radimo? Zato što ovaj obrambeni igrač, dosta odbrana sad igra pomoć sa prvog pasa, on ne može da stigne da pomogne na taj šut. Može. Bez odbrane radimo. Znači, pogledaj, prvo gore, desna, leva, idemo gore. Hop, hop, bravo. Izađi, leva, desna, šut. Odlično. Ajmo ti. Sljedeći par, zamenite posto. Hop, hop, sprint. Bravo, bravo. Tako je, bravo. Gađa ga levom nogom pored bloka, znaš, Aleksa. Nabodi levu nogu ovde. Kako zoveš ti? Petar, dobro. Ajde, ajde. Još jedna stvar. Kad izlazimo iz ove blokade ovde, na ovaj pas, kad mi dolazi, krećem, kako dolazi pas, ja napadam tu loptu. Napada loptu, leva, desna, pravim još metar, metar i po rastojanja od mog odbranjenog igrača. Znači, kad budeš primao loptu, napadni je leva, desna i uđi u šut gore. Ajde. Uvijek tražiš loptu, prvo hop, desna, leva, bravo. Ček, stanje. Naglasite ovo što sam pričao. Ne, nikako ne smemo da idemo metar od blokade, zato što ako tvoj igrač te stiže, ideš sa njim, ne možeš da napraviš prednost. Znači, uvek naglasite ovo. Prolazak pored blokade, ti me pratiš, idem ovde da bi se ti zakačio za blok. Sa ovim idem još leva, desna, metar, metar i po rastojanja da uđem u miran šut. Može? Hop, hop, uz blokadu. Hop, bravo, majstor. Odlično, odlično. Bravo, ajmo. Dobro, dobro. Dobar šut, odlično. Ajmo, Aleksi. Isto. Može. Hop. Naznači levu tu. Bravo. Hop. Još. Dobro, ajmo još jednom. Ajmo još jednom. Ovde napadni loptu, Aleksa. Napadni loptu ovde. Hop. Hop. Bravo, napadni loptu. Bravo, majstor. Odlično. Super, bravo. Sljedeća situacija, kad smo već ovde izašli iz bloka, naš igrač dosta kasni, pravimo odmah dribling, dva driblinga i napadamo, ovde ćemo pravimo prednost, da ćemo dodamo centru, da ćemo da uradimo ovo dodavanje sa prvog pasa što je Vlada pričao. Sada ćemo napravimo dva driblinga, jedan, dva driblinga, desna, leva, šutni floater. Neće ti baciti loptu, ali ti raširi. Ok, ti treba da raširiš, bravo. Radit ćemo floater, završnicu, to je... Znači, kao da ideš u dvokorak normalno, samo ne ideš do kraja, jer je jako teško u sadašnjoj košarci otići do kraja da ti niko ne izađe. To je vrlo redko, to se može da se desi u kontranapadu, eventualno u nekoj polukontri. Znači, radimo hop, 1-2, 1-2, floater odavde. Može? Ajmo. Ajmo. Dobar blok napravi. Hop. Odlično. 1-2. Ok, ako ti treba jedan dribling, može. Napravi dva driblinga, primi ovde loptu, dva brza driblinga i idemo u floater. Ajmo. Ajmo, hop, hop. Primi, hop, 1-2. Dobro, dobro, nije loše. A, ovdje se ostane. A menjajte se. Sljedeća situacija. Isto radim ovde. Prijem, jedna, druga strana. Sa ove leve noge bio sam uz blok, video sam da je moj odbrameni igrač krenuo da čita preko blokadu, ti ćeš da pomeriš malo ugao dodavanja. Ovde radimo pun sprint, idemo u ugao, u korner. Znači, ne idemo nikako ovako nešto da pravimo bočnu neku kretnju ili neki igrači pravi grešku pa idu nazad, već tu, ne. Radimo pun sprint ovde. Sa dodavanjem se okrećem telo ka košu
idemo u šut. U redu? Jasno? Može. Opet leva noga, Petre. Leva noga tamo. Ajde. Hop. Nije loš, nije loš. Ajde. Dobro, bravo. Hop. Kako se on zove? Hop. Hop. Bravo. Odlično. Odlično. Ajde, radi, ajde, i vas dvojica niste radi. Ajde, radite vas dvojica da vidimo kako je to. Sve radiš isto. Znači, gledaš loptu, desna, leva, idemo u korner. Ajmo, hop, hop. Bravo, bravo. Nije loš, nije loš. Bravo. Ajmo još jednom. Bravo, bravo. Sprint, hop. Dobre. Dobro, dobro, Danilo, dobro. Vlado, to je to za sad. Dobro. Znači, nastavljamo dalje priču. Daj mi ovaj visoka igrača. Ostanite vi bekovi tu. Dajte mi ovdje još jednog visokog, daj mi još jednog igra visokog. Može, ok. Znači, krenuli smo sa prodor i pas igrom, krenuli smo sa načinima dodavanja iznutra na perimetar. Onda je Vula objasnio situaciju horizontalne blokade, kako to bekovi treba da pre svega pripreme i koriste blok i koje su načini i vrste završnica tamo. Ono što je jako bitno, znači da najbolja situacija za prijem lopte, ako pričamo o horizontalnom blokadi ili popularnom dijamantu, kao ga mi ovdje zovemo, je da primiš loptu ovdje. Znači sad on može da igra i nazad, može da igra i sa strane, može da igra napred, ali ti ćeš u svakom slučaju da insistiraš da je primiš ovdje. U slučaju da on zaspije bilo kog trenutka, ta lopta treba da se primi ovdje, a posle na njegovu reakciju, odnosno da ti zatvori jednu i drugu stranu, ti onda imaš taj double exit ili možda koristiš jednu ili drugu stranu. To je jedna stvar. Sada ću malo da pričam o centrima i o pravljenju horizontalne blokade. Ja ovako razmišljam to na sljedeći način. Vi imate vertikalu, znači pričamo o Andreju, Nikola i... Kako? Radovan i Rade. Dobro. Znači Nikola, Andrej i Radovan, imamo tamo Aleksu. Koji je napad, koji je odbrana, samo mi kažete? Napad, ti si odbrana. Ok. Znači imamo ovako vertikalu Andrej, Nikola i Aleks. Bitna stavka je da Nikola mora da... Možda scouting, možda će prvi put da vidiš kako oni brane taj blok, pa ćeš u zavisnosti od toga, ukoliko oni njega prate, znači idu za njim, gdje ćeš da praviš blok, visoko ili nisko? Ako ga prate. Znači ako ga prate, vidiš da oni idu za njom, on je dobar šuter, ti ćeš sve više i više da spuštaš blok dole. Iz razloga što će ga oni prate, ti kako spustiš dole, prostor koji je iza tebe mnogo veći da Andrej napravi prednost i da šutne 3 poena. U slučaju da oni idu preko bloka ili kroz džep, ovo su informacije za visoke igrače, u tom slučaju Andrej će sigurno da dovuče svog igrača do bloka, a onda ćeš ti da podigneš blok, jel tako, da bi Andrej imao što više prostora iza tebe da valorizuje to možda ovdje prijemom, close outom ili opet šutom. Znači, to je prva informacija koja mora se zna. Druga informacija, u slučaju da oni njega prate, ti sad kad kreneš u krl, polako, kreneš u krl, krl, ako kreneš uzak krl, jako usko oko njega, čak i ako imaš prostor, ako ti Rade dozvoljava da imaš prostor, jedino ako je baš primiš ovdje, to je baš loša odbrana, vjerovatno će da izađe ili tvoj igrač ili njegov igrač ili Nikolin odbrani igrač napolje. Znači, ti da bi napravio, da bi razdvojio odbranu Aleksinu, Nikolinu i tvoju, ti treba da gađaš prostor između Nikole i Aleksa, a to je ovdje. E sad, ti primiš loptu, pomogne Aleksin igrač, šta je to? Stani u odbranu, Petar. Šta će doreći? Ti jojo, bravo, kao. Šta će ti doreći? To je odmah odskok tamo i to je šut za 3 poena. Bap, stop. Ok. Oni znaju da Aleksa će da šutne, a ti si taman napravio, tačno si pogodio tačku između Nikola i ovoga, vratimo loptu, i sad Rade, hoće on da pomogne tvom igraču, ja sam tvoj odbrani igrač, i uradi samo malu pomoć, daj mu loptu, i ti... To je, pazi, imaš tamo još jednog igrača. Poenta je, znaš, da ih razdvojimo. I tamo ima jedan visoki igrač. I ti ideš ovdje i pogledajte sad ovo rastojanje. Aleksa, Andrej i Nikola ovdje. Znači, ovdje bilo ko da je agresivan, ako je agresivan Petar, to je šut. Ako je agresivan Rade, to je zakucavanje. Ako je na Nikolu agresivan igrač sa druge strane, to je bravo, pas, jest. Znači, ovo je sve jasno. To je jedna stvar. Znači, ukoliko...
igrača prate, ti si niže. Ukoliko igrača ide kroz džep ili preko, ti si više. Idi unutra, Andri. Ti si moraš da vidiš loptu. Ne pričam odbrani, ali ti moraš da vidiš loptu. Bravo. E sad ovako. Da bi horizontalnu blokadu, da bi u horizontalnu blokadi, u dijamantu, isto bio opasan Andrej Nikola. Nikola će, ja volim više, da napravi taj blok, ne u kretanju, jer to je faul, ali da ipak krene iz nekog kretanja. Jedno je, na primjer, stani Danilo u odbranu. Jedno je, da, ako ja stojim, ja sam statična meta za Danila. Danilo je lako da vidi gde sam ja i onda, i u zavisnosti od toga, da igra odbranu. Ako ja ipak napravim jedan korak, moram da ga sačekam stojeći, moram da mu ostavim prostor ili možda bude faul u napadu, ali samo da napadneš ovo. To je jedna, to je druga informacija. I još jedna informacija koja je za mene važna. Ako napraviš previše blizu koša, pričam centrima, sad samo o centrima, pričam Vule, pričam o bekovima. Ako napraviš previše blizu koša, ovaj blok, to jeste možda prednost za Andreja, ali si svoju poziciju posle bloka, u smislu da rade, bude agresivan, ti si ubio sebe, ne možeš da, prevelika je gužva. Znači, ja volim da bude negde malo ši, izađi na trojku. Ja sam Nikola. Ti izađi tamo. E, idi tamo. E, stop. Da podelim, na primjer, kako sam podelio između Alekse, Andreja i Nikole prostor po vertikali, sad isto tako da podelim po horizontali. Jel, ako je Danilo zakasnio, pa Rade pomogao malo, dođi, vrati se nazad. Znači, Danilo je zakasnio, ajde, pa Rade, trči, pa Rade pomogao, ja ostavljam sebi prostor iza Radetovih leđa da zakucam. Jel jasno? Ako se to desi ovde, tog prostora nema i Aleksa ne može da me nađe. Ako se to desi nekoj situaciji da ja podelim taj prostor, ne pola-pola, ali malo ispod polovine da budem, da svaku Radetovu pomoć, odnosno njegovu lošu odbranu, ja kaznim utrčavanjem iza leđa, to je fenomenalno. Ali za to moram da mu ostavim prostor da me vidi. Jel tako? Znači, opet još jednom ponavljam. Ako prati, ideš dole, ako igrač ide, ideš gore, jel tako, otvaraš Andreju prostor, uvek malo u kretnji da ne bi Danilo imao statičnu metu što se tiče odbrane i ova četvrta stvar je da sebi ostaviš prostor da ga kazniš flešom ukoliko Danilo zaspi, a Rade hoće da bude ovaj, od pomoći na tom bloku. To su 4-5 stvari koje, ovaj, kako se zove, Nikola treba da zna. Uđi unutra. E sad, pričamo opet o igri Nikole posle horizontalne blokade. Andrej ide polako, ne daješ mu loptu, Aleksa. Pero, ne trebaš, samo se pomeri da imam čistu situaciju. Ti ga pratiš, ok, super. I sad, prva situacija koja nije baš tako česta i opet ja verujem da bi Rade išao za to na klupu, je da Rade bude preagresivan. Da on stane u tu situaciju da Nikola posle bloka, uvek visoki igrači prave blok tako što naskoče u jednom kontaktu. Znači, bam. Ja ne volim ovo. Ne. Znači, paralelan stav i jedan kontakt. Kako Rade, stavi ovako. Dođe. Ova desna noga tu i leva tu. I sad on hoće da pomogne na Andrejinom istrčavanju. Vrati se nazad. Ne, ti ostani. Ne. Ti prolaziš, Danilo kasni, samo pap, flash, i da završi. O čemu sam pričao? Ajde sad, na primjer, jednom. Ti strči pun sprint, mislim pun sprint. Koliko sad sposoban, nek bude brzo. Rade, ti pomozi i ti mi napravi flash odmah, Nikola. Ajde. Može? Hop, hop, bravo, to. Hop, i završi. Može zakucaš. Zakuca, jebom. Ajde, ne moraš sad. Ajde. Ajde još jedno. Ajde, hop, Rade, pomozi. Bravo, super, bravo. Bravo, tako je, super. Ajde, Rade, napada, Nikola, odbrana. Može? Ajde. Hajde, pomozi Nikola. Hop, hop, bravo, hop. Super, bravo, odlično. Vrati se ponovo nazad. Ja sam napad, Rade je odbrana. I dešava se ista situacija, ali Rade sad video da ja koristim taj fleš i neće da bude preagresivan, ali ipak će levom nogom još da bude malo dalje tamo. Pomeri malo. E, bravo, dobar. Prolaziš i ja vidim da on ne mogu samo da napravim fleš. To je premalo. Znači, u ovom trenutku ja pravim blok, ovo je moja meta. Ti prvo gledaš mene, Petre, ne gledaš prvo Andreja, ja sam prvo meta. Pa... Znači, ja u tom trenutku radim prekorak i opet flash.
pokazujem se celom svojom širinom tela da dobijem loptu i da završim ovo. Jel jasno, Johnny? Znači, ti samo stoj, ja hoću da vidim ovo. Hop, i onda flash, ovo što si malo preradio. Samo nastavljam, ajde. Znači, ide, blok, hop, bam, hop, bravo, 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 Johnny, odlično. Ajde sad rade, ajde sad rade. Znači, edukativne prirode, nije trening, tako da momci su malo i sa... Če, a nisi napravio blok, rade. Nemo ti da gledaš step, korak i ovo, nego ti uradiš ovo, gledaj. Evo, gledaj, beši, ajde, bože, ajde. Ajde, čoveče, bre, napravi, igre odbranu, kako igre, ne možemo, ajde, može, ajde. Hop, evo ga. Znači, blok, korak, flash. Ajde, još jedno, može. Ide, ajmo, hop, ide, hop, hop, bravo, super, ajde još jednom, Nikola. Nikola je za nijansu radio bolje, samo da vide, da se vidi lepo na ovom snimku. Ajmo, hop, hop, bam, pa. Dobro, ovaj ponovo da se, vidiš mu nogu, ne pomeraj se, rade. Može, hajde, hop, hop, bravo, dobro, i pokaži se, okej. Okay. Idemo dalje. Nikola je napravio blok. Ja sam Nikola, ne znam kako se vidi na kameri, da li se vidi dobro, ali ovako. Znači, Nikola je napravio blok, ali Rade pametno igra odbranu i većina odbrana koje će vi vidjeti ćete ovako. Uvijek je taj igrač, prvo šta je Rade to posao, da me gurne što bliže čevonoj liniji, da ja izgubim taj izbor, hoćemo li preko ili i da li će odbrana ide preko ili za. I kad me gurne, gurni me i sad napravi džep. I sad pazi ovo, pazi prostor iza mene, pazi prostor koji je iza mene za Andrejev šut, vrlo mali. Znači, ako me Rade gurne prema čevonoj i ja popustim i napravim nisko blok i on otvori džep, ovaj dečko više nema šut. Ima vrlo malo prostora. Dobro. I sad Rade, on je, nazovi, nije me gurno, ali otvorio si džep. Otvorio si džep, ali ne toliko daleko. E, i dalje si ti u odbrani, spustiš se u stav, bravo, i sad ja džep. Ti gađaš džep, ti ideš, napadni me levom nogom, što je Vule rekao, i bravo. Ti pun sprint sa njim, ne radi se tako odbrani, pun sprint sa njim, pa u zadnjem trenutku kroz džep, bravo. Znači da pojačaš agresivnost, on ne treba da primi tu loptu. Ti čitaš. E sad gledajte ovu situaciju. Sad imam situaciju da je čovjek zbog tog džepa otvorio prostor. Ko će ovaj prostor između mene i Radeta da pojede figurativno pre, taj pobednik. Znači, kako prolazi Andrej, ja pravim blok, ali ja samo o njemu razmišljam. U trenutku kako on prođe, Nikola, ti odmah radiš korak u njega. Znači, ne da, jel on, ajde Rade ti sad, ajde prođi i napadi ti mene. Ajde sad, ti napravi korak prema meni odmah, čim oni prođu. Da jednom uradim, razumeš šta radiš? Samo napravi korak prema meni kako oni prođu. Ajde, blok, evo ga, hop, blok. Ti igraš odmah. Samo priđi. Igraš odmah, tamo je lopta, ajde. Hajde ponovno. Ajde, gledaj. Hop. Odmah. E sad ja gdje se otvaram? Ja se otvaram na čevnu liniju i to već nije dobro. Jel tako? Znači, je znaš šta treba duraš? Ajde da vidimo jedno. Ajde. Otvori džep. Hop. Sad, skorak! Dobro, super. Sad pusti ga da primi. I ti posle ovoga stepina ili... Stani tu, Rade. Posle ovog koraka, pokaži metu, podigni ovdje lakat, nemoj da ovo, ako budeš ga gurno pod laktice, to je falu nap. Znači tu, pokaži metu, ne visoko, nego daleko. Što dalje od njega? Pazi ovo, evo. Tu, primi loptu i završi, možda čak i bez dribla. Ti ideš kroz džep, pa ga pustiš da primi. Može. Ide sprint, ajde. Op, korak, bravo, bravo. Super. Ajmo još jedno. Evo, ja ću umjesto Radeta da igram odbranu. Ajmo, pomeri se, samo se pomeri da vide ovi. Znači, ja igram odbranu, sad igraš, hop, jako bravo, odlično, ovo je dobro. Ajde još jednom, pokaži lepo daleku metu, ajde još jednom, ja ću. Znači, ja sam odbrana, čekaj, gledaj, dođe. Znači, tu si, pozdje, ja ga gurnem malo, normalno ne guram ga ovdje, ajde, sprint, hop, evo ga, sad jako, bravo, odlično. E, ovo je detalj. Stani Nikola odbranu. Nije faul, a jako je delotvorno. Znači, kad on prođe, ne gađam ja njega nogom preko ovde, što sam pokazao malo pre kad sam napadao flash, nego gađam tačno između dve noge. Znači, bam! I onda, ako treba, ja ću da napravim zadnji pivot i da završim tamo. Ajde još jedno. To je bilo dobro. Evo je. Sad, jako! Hop, bravo! Ovo je dobro. I dobar stav, nizak stav, bravo. Odlično. Idemo dalje. Znači, imamo... na preagresivnu odbranu, flash. Imamo na umereno agresivnu odbranu, korak, flash.
imamo na pametnu odbranu tipa otvara džep i otvara Danilu put da bude agresivan, da pojedeš prostor, da napraviš step in ili korak u njega i posle toga da gradiš poziciju sa dve noge u reketu dole. I poslednju stvar koju bi ja rekao je Peković, uvek pominjem Peković. Znači, teški centar. Ako vi njemu, ako branite, ako ste preagresivni, ako ste na tri četvrt, ako ste u bilo kojoj odbrani koje pomažete beku, vi ste mrtvi ovde. Znači, vi mora samo da se brinete o njemu. I ja uopšte, pomeri se, ja ću robiti. Znači, ti praviš blok, ali ja samo njemu gledam. Ja sam tu blizu njega i uopšte me ne zanima šta će Andrej duradi. Ako šutne, šutne. Ali ovaj, ako ja malo pomognem, svaki ovaj korak, iskorak, ovo ti više ne možeš da igraš odbranu. Znači, ja samo gledam njega i stojim evo ovako, pogledajte. Za pola tela ti izlaziš polako i primaš loptu. Ok, ja sam teški centar, Nikola je odbrana. On čovek ne reaguje na šutera. I moj sledeći potez je, ja idem pravo u njega, ja se ne okrećem. Jer ako se odmah okrenem, ja sam van reketa. Ja prvu reakciju idem u njega i onda prebim zadnji pivot. Ali ne prema košu, što je greška, iz kog razloga, baci loptu. Jer kad uradim, ponovo, znači napravio sam blok i uradio pivot prema košu, što većina ljudi radi. Igraj odbranu. Pogledaj gde sam ja. Ja više sad ovaj deo terena, znači od drugog skakačkog mesta ili od bloka do čeone linije, vrlo malo mogu da koristim za neki svoj manevar. Ja uradim ovo. Znači, blok i okrenem se prema sredini. Ovde dobijam loptu, pokušavam normalno da Nikolu uguram što... Pre toga, ček, ček. Znači, uguram unutra, napravim zadnji pivot, dobijam loptu i odavde rešavam situaciju bez driblinga ili u većini slučajeva to je jedan dribling. Jel jasno? Znači, ti sad, malte ne, pravite i ti rade blok i u trenutku kad on prođe, ti radiš u korak u njega i zadnji pivot i guraš ga plećkama. Ajde da vidimo i onda. Ajde. Hop. Hop. Dobro, ajde, okej, ajde ponovno. Dobro, super, ajde. Slušaj, znaš šta, samo pokušaj da se ne okrećeš na ovu stranu, nego na ovu stranu. Ajde, jeste malo neobično, ajde. Jako, hop, dobro, hop, bravo, super, Nikola je dobar, odlično, ajde ponovno. E, sad slušaj me dobro. Imate situacije, igra rade odbranu, iza mene. E, i sad, ako pokušaš da uhvatiš loptu, znači, pazi, on je iza tebe, on nije sa jedne i sa druge strane. Andrej, uzmi loptu. Idi, uzmi loptu. Ajde. Sad, on nije s jedne i s druge strane. Ako ti pokušaš da uzmeš loptu u ovom stavu ovako, sad je ovde sad pitanje kome su duže ruke, tebi ili Radetu. Znači, ti dok lopta ne krene prema meni, ti moraš da ga držiš plećkama. Evo ovako, gurni ti mene razlog. E, pogledaj, držiš ga plećkama. Trenutak kada lopta leti, ti se savijaš i uzimaš pas. Ajde, probamo još jednom. Ajde. Može. Ajde. Evo je. Sprint. Hop. U njega. Pivot. Bravo. Odlično. Ajde još jedno. Bravo. Super. Hop. Bravo. Super. Bravo. Odlično. E, dobro. Znači, još jednom. Vule je pričao o načinu pripreme pre nego što se koristi horizontalna blokada. Načinu detalj vrlo važan da se napada blok bližom nogom. Rekli smo koje su tačke koje se napadaju. Napada se lakat, a to nije lakat po svaku, to je tačka koja je između Nikole i između Alekse. Ako ja primim Aleksin igrač pomogne, bravo. Ako ja primim a Rade pomogne, samo radiš drop down i to je sad 2-1 ti i drugi centar ili neko krilo tamo. To su velike prednosti. To što se tiče bekova. Vrlo važnu stvar koju vam je Vule rekao, da ne idete od lopte posle bloka, nego da ovim, ovo je detalj, vrlo važan, ja ga samo još jednom hoću da mu dam na značaju, da krenete prema lopti i da tu dobijete još metar i po prostora koji možda iskoristite za šut. Leva, desna, pričamo o leve, desne. O centrima smo pričali, pre svega, pozicija bloka u odnosu za preko, to je jasno, pozicija bloka da bi ti imao prednost u slučaju da Rade hoće da bude prepametan i preagresivan, da napraviš flash unutra i ove četiri varijante korišćenja bloka. Kada je lopta kod Alekse i kada je lopta kod Andreje, kako se centar posle bloka bori za prijem lopta. E sad ovako, pomeri se odbrana, Rade i Danilo. Možemo li sad da spojimo prvu vežbu i drugu vežbu? Sad, na primjer, ti izađeš napolje,
Ajde, polako. Bab, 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 bab. Super. Dobio. Čekaj, si napao ovo. Si napao ovaj loptu. Ovo što je dule priča. Ajde. Leva, desna. Bab, bab. Super. Ti širiš i sad nećeš da se zustavljaš, nego ćeš ono što je treća opcija bila. Ti ideš na čeonu, jel tako? Jel on sad napada sredinu, napadaš sredinu, idi tamo, bravo, ti širiš. I sad, kad on primi loptu ovdje, šta ti radiš? Daj mi loptu. Nemoj nazad, daj mi loptu. Šta radiš? Ne, sprint. Znači, on vule priča, mislim, ako je greška za istračavanje iz bloka, onda je greška i za vraćanje posle prodora. Znači, sprint, najbliža tačka. A da li ćeš posle toga da širiš, zavisi da li će Aleksa da krene prema tebi, će krene ovo, možda ćeš za njim, ili tako? I onda idemo, ovdje hoću da vidim ovaj pas, ali koji pas? Koji pas radiš? Bravo, korak u stranu i pas, i sad ja idem ovdje, šta ti radiš? Flash u srce reketa, bravo, ti me pratiš, odlično, i ovdje ubacujemo još jedno dodavanje, a to je ovaj drop pas ili pas od tla. Ja nemam ništa protiv, za dešnjake, sa ove strane, znači ti si dešnjak, je li tako? Znači sa ove strane da taj drop pas bude bam, i tebe dimam iza, a na primjer idi na ovu stranu, nemam ništa protiv, ali bilo bi lepo kad bi mogli levom rukom, možda Vule to može bolje da pokaže, znači da... Kad pradim ovaj sad prodor, da gurnem isto desnom rukom ovdje, jer mi je to sigurnije u odnosu na levu, leva ruka koja mi je slabija. Ali najbolje bi bilo kad bi ti mogli da uradite to. Gidrao ćemo dve trojke, a? Ajde da vidimo. I još jedan bek mi fali sam. Aha. Dobro. Ajde da vidim. Sprint. Hop, bravo. Jako. Evo je. I sad ide. Hop. Stop. Što si stao? Znači, krv nema stajanja sad. Sad ti pun sprint, ideš odmah ovdje. Opet slušaj, ja se izvinjam sad, ne izgleda to baš tako fluidno, oni ljudi stoje i tako dalje, najmanje su oni krivi. Ajde, koliko može. Ajde, sprint, hop, jako, hop, ide. Bravo, ide, hop, i evo ga, bravo. Dobro, odlično, ajde. Ajmo sljedeći. Ajde, hop, jako, hop. Ide, hop, bravo, hop. Čekaj. Znači, znate šta je najveći problem? Znači, ja mislim da vrhunski igrači, oni bez obzira da li radi na 1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0 ili ubacuješ, on uvijek ima dobar scenarij u glavi. Znači, sad Danilo istrčava i rekao mu je trener Vlade da on sad napravi krl. I ti sad već u startu gledaš Petra koji širi tamo. To je greška. Ti u startu igraš 1-1. I ja ti ništa ne bih rekao da ti položiš ovdje. To je realna situacija ako neko ne igra dobro odbranu. Ali onda ti napraviš scenariju, ne, ovi rade stan, taj sad ću ja doturim pas ovdje, razumeš? Znači ti gledaš koš, ne gledaš ti Petar. Petar je druga opcija, čekaj ovdje. A sad Petar sad stoji, sad, nema šanse, pero. I driblaj opet, tako, može, ajde, ide, jako, hop, sprint. Tako je, ide Petar, to, bravo, ide, hop, evo ga, bravo, super, bravo rade. Ajmo još jednom na drugu stranu. Možemo li na drugu stranu, a? Ne, ajmo isto, ajde, isto, da ne pokomplikujemo, ajde. Može, jako, hop, sprint, bravo, ide, hop, bravo, jako, hop, evo ga, bravo, odlično. Dobro, ajde, mora damo ovo, jebimo, ajde, pomeri, sljedeći, daj, Johnny, nemoj da, ajde, može, jako, hop, sprint, dobro, hop, sprint, bravo, super. Dobro. Ajde sad primi loptu. Dobro. Andrej, ti primi loptu. Kako primaš loptu? O, bravo. I sad napravi reject na ovu stranu, pun sprint. Beži na kontrastranu. Ide. Prati ga i hoću da vratiš ovaj pas. Bravo. Sad bacimo loptu. Beži napolje. Ti pun sprint u sredinu. Beži mi dole i sad mu gurni drop opet ovaj pas dole na jest. Može i levom, ali ako ti je sigurnija desna. Ajde da vidimo jednom to. Znači, bacamo ovaj kao safety pass. Pas koji je siguran. Znači, kad ovdje Andrej dođe, bez obzira šta se dešava na strani pomoći, on mora da zna da mu je Aleksa iza leđa. Ušao je u problem, trap, Nikola je veliki ili rade, ne može da se otvori pas, dobra rotacija. Ovaj pas mora da bude, tom pasu mora da bude igrač. Ajde, može, jako, hop, bravo. Evo ga, jako, hop, bravo, dobro, evo ga sad, hop. Bravo. Ali znaš šta je problem? A? Kaže. Šta? Uvijek dva driblinga, ali znaš šta je problem? Što ne igrate za koš.
Opet je to, znaš, evo ovako, opet je trener rekao nešto. Ja hoću da vidim da se zverski ide na koš i da se gurne dole pas. Može još jednom, ajde. Ajmo još jednom, Andrej, još jednom. Da im bolje sam, ajde. Ideš za koš, Andrej, jako, evo je. Dobro. Hop. Ideš unutra, jako, to. E, to je druga stvar, bravo, super, ajde. Sljedeći, može. Jako, hop. Ide, sprint, dobro. Hop, bravo. Hop, ajde, jako. Dobro, odlično, dobro. Šta? Sve stvar u detaljima. Mislim, ovo igra ceo svet, ovdje ne igra se ovo samo u Srbiji. Znači, poenta je cele stvari, sad si izašao i ako ti nagaziš ovdje desnom nogom, znači, ako nagaziš desnom nogom ovdje, svaki vrhunski odbrambeni igrač, a kako se krećeš gore ka seniorskoj košarci, sve će ih više biti, znači, pazi, ovdje nagaziš, ne možeš da primiš loptu, niti će onda bude sam. Rade, nema potrebe da pomogne, ti si ovdje i onda Aleksa nam ostaje tamo sa loptom i kaže, igramo dijamant, ali ne možeš da prođe. Zašto? Zašto? Poenta je, slušaj, poenta je cela stvar. Svaki napad će da funkcioniše, ako svaki detalj na terenu odradimo kako treba. Ako ja trčim i Rade ne napravi blok, ja neću biti sam i Rade neće biti sam. Ako ja trčim, Rade napravi dobar blok, slušaj me dobro, Rade napravi dobar blok, ja šutnem, daj, šutnem, i dam koš, pod uslovom da dam koš, pa čak i da ga ne dam, ali da sam šuter i da znaju da ću ponovo isto da radim. I sad ja kao tvoj odbrambeni igrač, odnosno ja kao Nikolin odbrambeni igrač, ti sad krećeš, ovo je čovjek koji će da koš. Ja sad radim ovu agresivnost, e onda više nisi ti sam nego je Rade sam. I onda smo svi zadovoljni. I onda napad funkcioniš. Ali kreće od tebe kako ćeš da pripremiš blok i kreće od Nikole kako će da ga napravi. Ako to sve radimo, e, ja trčim za mene, neću pravim blok zato što onda to već neće funkcionisati 100%. Dobro, idemo dalje. Vule, jesi ti sad, Vule? A? Ja mislim da jesu. Ajde. Sad idemo opet da se vratim na početak gdje sam pričao o načinu kako se ovaj grad igra i sad ćemo malo da pričamo o pick and roll, znači 2 na 2 igri. Vule će da priča o bekovima, ja ću o centrima, poslije ćemo da spojimo i da vidimo kako će to izgledati. Ok, radit ćemo iz slične ove situacije iz dijamanta, to ćemo spojimo poslije, sad ćemo samo da nabacimo loptu ovdje, napadnemo loptu leva, desna, finta, šuta. Jel ti trebaju samo centri ovdje? Treba mi centri, ja. Jedan centar, ti se pomeri se radi samo da bude čista. Okej. Okay. Ovaj centar ili možeš da se pomeriš da dođeš sa onog drugog loposta, sa drugog loposta. Ti dolaziš u pick and roll, to je znači statički pick and roll na strani. U momentu pick, znači ja kad sam izašao leva, desna, to je šut ako sam sam. Ako nije leva, šut, desna. Leva, desna. Leva, desna. Tako. Sad dolaziš u momentu pika, pravim fintu, znači odbrambeni igrači uvek u svim timovi imaju cilj da prođu što bliže svom igraču i da ovdje se izbore sa napadačem da prođu sa što manje pomoći od centra. Mi hoćemo da to kaznimo tako što ćemo u momentu pika, kad je moment pika, finta i da pravimo ovaj reject, što kažu na engleskom, znači napad na suprotnu stranu od pika. Ok, to će biti prva vežba, nabacimo loptu, ti ćeš da dođeš u pik. Hop! Leva, desna, finta, šuta, finta, pika i odavde ćemo da radimo dva driblinga. Završnica sa leve noge, ne hvatamo loptu, znači samo sa leve noge gore završamo. Leva noga, leva ruka. Ne moraš, ostani. Ti ćeš da ostaneš ovdje. Samo ostane. Može. Ajde. Ti nabaci, ajde. Ide. Hop. Dobro. Dobro. Odlično, odlično. Okay, ajmo, Petre. Ajmo. Nek ponove neki put, ajde. Može, Aleksa, idi dole. Može. Ajde. Ajmo. Ide. Hop. Bravo, bravo. Opa. I svi. Ajmo. Ajde još jednom, Aleksa. Znači, Aleksa, znaš šta radiš? Znači, hoću da gurneš svog igrača preko bloka, a ideš kontrol blok. Ajde. Leva, desna. Budi strpljiv sad. Hop. Bravo, tako je, svi. Odlično, bravo. Bravo, bravo. Bravo. Sljedeća stvar. Lopta. Kad smo ušli ovaj
leva, desna, znači uvek leva, desna s ove strane, finta, pika, napad, znači u momentu pika, rekli smo, napad od pika, sada smo doveli odbranjenog igrača u dobru poziciju za napad. Znači sad je on u nivou blokade i sada ćemo odigrati dobar prik u sredinu. Ukoliko ne radimo taj reject, što većina igrača ne radi, retki su koji znaju i na to su napravili odlične karijere, taj odbrameni igrač koji će biti tu, on će proći sa ovom blokadom, sa igračem, sa napadačem i mi ćemo ovde biti u problemu, nećemo imati prednost ni da damo pas centru i da izazovemo pomoć sa prvog pasa, već će naš odbrameni igrač da prođe sa nama. Znači, posle toga napadam, rekli smo, finta, i ovo je moment kada menjamo brzinu i to je puni sprint, dva driblinga, napadamo reket. Znači idemo, jedan, dva driblinga, dižemo se u pull-up šut. Ok, može? Ajmo. Molim? Uvek, znači ovo što sam rekao, leva, desna, finta, šuta. Napadaš, praviš fintu na blok, ideš reject, vraćaš se ovde i idemo na pik. Dva driblinga, pull-up, šut. Dva driblinga, pun sprint. Može. Dobro, strpljiv budi se. Ok, ovo je bilo malo duboko. Znači, napadneš ovde, hop, nije, ostaneš na tri poena i sa tri poena igraš. Duboko si previš otiš. Nemoj duboko da ješ. Znaš, nemoj duboko da ješ. Više, ne toliko, ne. Dobro, nije loš. Dobro, dobro, ajde, nismo zagrejani, ajde, ajde. A ja ću glumiti malo odbrano da bude realnija situacija. Može. Ajde, hop, hop. Odlično, dva driblinga. Bravo, bravo. Ajde, svako još po jednom sa mojom odbrano da uradi, da to bude bolje. Ajmo. Može, ajmo. Hop, dobro, hop, dobro, bravo. Hop, hop, dva driblinga. Dobro, bravo. Ovde, zastani, kad si napravio reject, hop, hop, zastani malo i onda iz dobre klijetnje dva driblinga pull-up šut. Ajmo. Gledaj koš. Hop, bravo. Hop, hop, bravo. Super. Sljedeća stvar što ćemo radimo, znači isti ovaj ulazak, isti ulazak, leva, desna, finta šuta, finta pika, idemo od pika, vratimo. Posle ovog drugog driblinga ovde napravimo mali hesitation, znači usporimo da vidimo da li je odbrana reagovala sa prvog pasa, da li je odbrana reagovala sa ovog visokog igrača i posle toga pravimo šut gore na koš. Ok? Znači dva driblinga, dva brza driblinga i posle tog drugog driblinga usporimo, hop, desna, leva, gore šut. Može? Ajmo. Ne, ne, posto. Isto kao malo pre, dva driblinga i tu usporavamo desna, leva. Ajde još jedno, Aleksa, ti. Nije loš, nije loš. Ova dva driblinga mora budu isto brza kao što smo radili prvi put. Kao što smo radili jedan, dva driblinga brza, šut, to isto tako idu. Dva brza driblinga i onda usporavamo i dižemo gore. Naznači, Andrej, naznači sve. Finta, hop, to, bravo. Hajde. Nije loše, napad nije još dubinu. Ako vam treba još jedan dribling, slovo napravite još jedan dribling. Može. Jedan, dva, tri, slobodo. Dobro. Pošto idete duboko, sad ću ja sa odbranom da radim. Ajde još jedan krug da napravim. Dobro. Jedan, dva. Nije loše. Samo nemoj da usporavaš na prvo driblu. Ta dva driblinga, tu ga ti pobeđuješ. Dođi odbranu. On je sada tu, zatvorio mi je jednu stranu. Ovde ga pobeđujem, ne pobeđujem ga tamo. Znači ovde bežimo njega, jedan, dva driblinga. Idemo gore. U redu? Može? Hop, bravo. Sad promeni. Bravo. Nije loš. Nije loš. Napad nije još dubinu. Još ti? Može. Dobro, nije loš. Pogledaj back. Ne pogledaj centar samo. Ne pogledaj samo centra kada vredi.
Aha, da, bitan detalj, posle ovog drugog, posle drugog driblinja što sam rekao da se uspori, to znači pogledate malo i centra, u slučaju da je njegova pomoć imate taj pas. Znači uvek glava gore, nemojte da budete samo fokusirani na vaš dribling, nego mora uvek bude glava gore, da gledate odakle dolazi pomoć, s ove strane ili s ove. Sad ćemo da uradimo poslednju stvar. Posle ova dva driblinga, naskočiš ovde desna, leva, i to je pogledaš koš i nastaviš opet na prodor. Ovde ćemo završiti iz naskoka. Što treba izgleda ovako. Leva, desna, naposlam reject, naposlam ovamo, jedan, dva driblinga, finta, hop, desna, leva, gore, naskok. U redu? Jel u redu? Može. Jedan, dva, zastani, hop, bravo, odlično, odlično, super, ajmo. Odlično, odlično. Opa, bravo, majster, bravo, bravo, bravo. Ajmo. Gledaj centra, hop, ništa, odlično, to je to. Dobro, dođi, Rade mi treba, još samo Rade. E, znači, isto ovaj deo, pick and roll, samo da vidimo kroz prizmu centra. Opet, nekoliko informacija. Znači, što se tiče pika na strani, da li je to side pick na 45 ili elbow pick i tako dalje, ja volim da centar pravi ugao bloka da bude 90 stepeni, odnosno paralelan stav sa bočnom linijom, je li tako? Način na koji će onda se otvara iz toga, meni je lično svejedan, pričamo o svejedno, znači pričamo o njegovom rollingu dole. Neko to voli da uradi zadnjim pivotom, jako povuci laktove gore i pokušaj da zadržiš igrača iza sebe, neko to voli prednjim pivotom i za mene je to individualna stvar. Volim jedno i drugo da uradim dok igrač ne odluči koja mu je, u kojoj se tehnici osjeća konfornije. Znači, pre svega da bude paralelan. Pričamo o elbow pick and rollu, kada imamo igrača u uglu, i pričamo o side pick and rollu, kada nemamo igrača u uglu. Možda za nijansu ovaj ovde blok može da bude pod nekim uglom, ali ne ovako kako ga je Nikola napravio. Iz kog razloga? Jer blok, ako je blok po 45 stepeni, to znači da ja koristeći ovaj blok, ako sam ball handler, idem prema sredini terena. Ako je blok po 90 stepeni, pričam ove dve pozicije, ako dobro odradim posao, ovaj posao o čemu je Vule pričao, o rejectu, pa onda na drugu, povlačenju igrača na drugu stranu, pa onda dobro navođenje igrača, ja onda imam dobar put, odnosno dobru putanju i za ovaj šut, za prodor i saradnju na kraju sa centrom. To je jedna informacija. Druga informacija je pik na topu gore, Rade, dođi. Znači, Rade da napravi pik pod uglom od 45 stepeni. Šta bi to bilo 45 stepeni? Tako, bravo, stanju stav. Opet iz kog razloga? Opet ako stavi 90 stepeni, negde idem prema bočnim linijama, meni je cilj, ko što sam na početku treninga rekao, pre svega bekovima, da dođem u reket. I onda ovaj ugao bloka dovodi me da budem stalno opasan. Ovaj drugi ugao bloka možda me tera malo da idem na jednu i na drugu stranu, što mali su detalji, neko će se složiti, neko će ne složiti, ako vam se sviđa, sviđa, ako ne, onda nije nikakva greška, je normalno da se napravi po 90 stepeni. Druga informacija je koliko igrač, visok igrač treba da provede u bloku, u zavisnosti od vrste odbrane. Znači, ako naši protivnici igraju neagresivne odbrane, kao što je drop ili contain, kako god da zovete i tako dalje, igrač mora da zadrži se više u bloku. Znači, ajde, daj mi dva beka ovde, dva beka, samo dva beka. Jedan je napad, jedan je odbrana, Rade odbrana ovde, bez ikakvog sad posebnog, ako je contain, znači drop, ti čekaš ovde negde ili tako dalje. Nikola mora da napravi dobar blok, znači 90 stepeni, dobar blok. Šta to znači? Da Aleksa ne može da napravi prednost ako se ti odmah otvoriš. Odmah se otvori, ajde, odmah se otvori. Znači, Andrej će da prođe, Rade drži tebe, Andrej drži mene, znači nema nigde prednosti. Znači šta treba se desi? Treba se desi da ja, pre svega ti napraviš dobar blok, da ja uradim sve ovo što je Vule rekao i da dođem do situacije da vežem Radeta za sebe, ti da zadržiš Andreja na bloku i posle toga da otvorim pas. Vrati se nazad.
Kada bi odbrana bila agresivna, pričamo o step outu, hedžu, iskakanju, kako već zove to, znači izađeš gore, rade, kao iskočiš, dobro, vreme koje centar provede u bloku je kraće. Znači, ako je neagresivna odbrana, ako je contain, vreme je duže. Ako je agresivna odbrana, vreme je kraće. Ponekad, ako blok dolazi odande, Nikola, i ti vidiš, stop, ti znaš da oni igraju hedge, i ti vidiš preko bloka da je Rade već unapred na pamet izašao na ovaj ovde, radi se slip. Znači, Nikola je već obučen igrač, on zna. Znači, dve stvari. Imamo dužina ugao bloka i dužina koliko ćeš dugo da provedeš u bloku u zavisnosti od odbrane sa kojom se susrećem. Ako je odbrana neagresivna, mi smo duže, ako je agresivna, mi smo kraće po cenu slipa. Slip znači nepravljenje bloka iz razloga što je napadački centar, kako se zove, preagresivan i ulazi na pamet u neki hedge ili trap. Ajde jednom, na primer, podbaciti loptu, ti na ono, tamo gde si bio, a ti podbaci loptu, ovo što ti je vule, i radi potpuno sve isto, ti dođi u blok, a ti si u kontejnu, ti si u dropu. E sad ti ideš u igru, pazi, poludirigovano, nemojte sad da se cepa. Ti sve uradi što je vule. Znači, imaš ovo, da, imaš ovo, pa imaš to, je li tako, pa ti praviš blok 90 stepeni, ti si u kontejnu. I sad, dođeš do tačke ovde gde donosiš odluku. Pazi, to je zadrška gde ulaziš u šut, u isto vreme vidiš centra koji ide roll down. E sad pazi ovako, sad imamo još jednu informaciju. Stop, ajde ponovo, stani. Dobro. Ti napravi ovaj, ajde, op, idi. Nosi loptu, ide, ajde, rolaj. Ok, dobro. Ako je neagresivna odbrana, kako rolaš? Znači, ako igramo protiv dropa, ti bežiš od ball handlera, što znači, Aleksa, ja sam napadač, široko, bravo, idi, ja ću budem napadač. Radi, igraj odbranu. Znači, ako je neagresivna odbrana, ja bežim od ball handlera. Pogledaj ovo. Ja pravim rastojanje između njega i mene i ovaj čovek kasni, jer sam napravio dobar blok. Nećeš biti toliko, ali ajde malo. E, dobro. E, sad ovako. Mi pravimo situaciju maltene kontranapada, 2-1. Ako se bilo ko uključi od ostalih odbranbenih igrača u odbranu, onda to više nije 2-1. Ali je sigurno neki hendikep u brojevima. Može bude 3-2, može bude 4-3. Ali ovaj igrač je sigurno napolju ako napravi Nikola dobar blok, odnosno ja, i ako ti navedeš dobro igrača. E sad, ja ne mogu da idem pravo na ovo, ja pravim rastojanje između mene i Aleks. I ovo je sad bukvalno 2-1, kod da trčimo ja i ti sami. Pošto sad ovo je samo 2-2, bez ostalih igrača, ti trebaš u trenutku koje je Vule napomenuo, taj jeste zadrška, gde ti odlučuješ. Ako je on na meni, to je ili je šut. On se čovjek povukao, pa on može to i onda. Onda nije, on može to i onda, što nije pametno. Nije dodavanje ni za mene, bolje si ti šuter, ti šutni. Ako je se opredelio za tebe, to je pas. Ali ti tu donosiš odluku. Šta? To je taj jak dribling i sad je zadrška u koga ulaziš u pas ili u šut. Je li tako? Ja pravim rastojanje između Aleksa i mene, da bi on bio u hendikepu, da ne može da čuva obojicu. Ajde da probamo jednom samo. Uradite u ritmu kome možete sad, nisam siguran da možete baš brzo. Ajde. Čekaj, idi odande, ti baci loptu, Aleksa. Jeste, uradite sve. Samo odbrana, nemoj da pipa, igrate dirigovan. Ajde, može. Ide, hop, bravo. Dobro, hop. I sad ideš, bravo. Okej, dobro, to je to. Vratite se nazad. Ako je odbrana, slušaj sad ovo, Nikola bi zaradio ta pitanja, normalno je za vas. Ako je odbrana agresivna, je li tako, pričamo o hedžu, iskoči, to znači šta? Ako je odbrana dobra, Aleksa više ne može da napreduje po širini terena, znači ne možemo više da napravimo prednost tako što ćemo da se razvučemo po širini, nego po dubini. Ti šta onda radiš, gde rolaš? Direktno na koš. Stop. Direktno na koš. Šta to znači? Može ovo što kaže Aleksa da ide direktno pas na tebe na neki short roll pa da skupljamo odbranu ili da ode pas napred. Mislim da će blok morati da bude, ako se hedge igra malo ovom. Dobro. Ok, super. Pas napred i sada da gađamo Nikolu kako se dole ispod koša. Znači, zapamtio, ako je contain, to je rastojanje i široko rolač na drugi obruč. Ako je hedge, onda rolač napred. Vule, stani ovde, molim te, pa mu dodaj pas. Samo ti sve isto,
Znaš, hop, finta, pa pripremi, pa vidiš da je hedž i opet sad imaš još jednu tu vrstu dodavanja, znači taj step side i da mu gurneš loptu Vuletu. Vule baca Nikoli. Ti iskoči na piku. Ajde, može. Jako. Hop, ide, dobro. Dobro, ide. Ajde ponovo. Ajde sve, nek uradi sve, jebija, sad. Ha? Super, sve nek uradi. Rade, nemoj na pamet, rade. Ide, dobro, hop, evo ga. Sad, hop, opa, bravo. E sad, kojom brzinom izbacimo loptu iz trapa ili hedža, od toga će nam direktno zavisiti, normalno i od njegovog rola, kakav ćemo učinak da ima. Što se brže iščupaš s ovim pasom, i to je dobro dodavanje, samo mora mnogo brže. Dobro. A sad evo, ajde ponovo. Samo da pokažem još nešto. Dobro. Recimo da je Vule tamo. Vule, možeš tamo. Ej, da je Vule tamo. Igrate elbow pick and roll, igrate ovdje pick and roll. I ista je odbrana. Ista je odbrana i treba da izvučeš pas tamo. Kako dodaješ pas? Bravo, odlično. Ajde, dodaj mu tako. Znači, hedge je, isto je hedge. Ko je odbrana? E, znači, hedge je isto. Sve pripremi blok, ideš 1-2 driblinga, razvuci Nikolu i onda se vrati i otvori pas. On će da se povuče napred, rolaš ade dole i završavaš, zakucavaš. Ajde, pripremi, jako, hop, dobro, bravo, hop, bravo, hop, hop, bravo, hop, odlično. Znači, imamo sada pa pregršt informacija koje jesu deo tehnike, ali sigurno spadaju i tehničke detalje. Sad Nikola i Rade znaju, to je širok rol na kontejn, to je direktan rol dole. Sad njih dvojica znaju koji je to pas i kako se dodaje lopta na, koji imaju informaciju, znaju one ranije, nego imaju informaciju kako se dodaje lopta dole, je li tako, odnosno na kontejn, kako se dodaje lopta ako rešavamo hedž sa pasom unapred, što je odlično, ili pasom unazad, što je dobro, ali je malo teže. Može, postoji i pas sa dve ruke iz ovoga, ali ajde da ne radimo to danas. I treća stvar koju bi ja napomenuo, u slučaju switcha, na primjer, i nećemo raditi, na primjer, switch, ok, ti iskoči, preuzmi, budi agresivan, preuzmi. Sad, koji je sad u ovom slučaju rol? Gdje treba da rolaš? Ne, na kontrastranu. Sad, pazi ovako, drop je na prvi obruč, hedge je na, ovamo na stranu, hedge je direktno na obruč, a ti kad je switch rolaš na ovu stranu iz razloga da eventualno igrač sa strane pomoći, mogu biti visoki, ovo je x1, ja sam na primjer x3, ja sam trojka, ne radim re-switch. I ti onda bežiš od mene da bi on ostao na tebi, a ako ćemo da smanjimo miss match, Vule će da ostane sam, odnosno Aleksa morat će mnogo više da trči i to je onda veliki close out. Bez obzira što će onda se vrati na igrača, ti nećeš biti u miss matchu na igraču, jer su to dva spoljna igrača, je li to jasno? Dobro. Ajde sad ovako, možemo li sada, ajde sada ne radimo ovaj okret, ajde, možemo li sada spojimo sve? Ovdje daj mi još dvojicu bekova. Još jedan bek, evo ga ima ovdje, evo ga ovdje, ovdje je Petar, evo ga Pero ovdje. E, još jedan bek, odlično. Ajde spojimo sad sve. Znači, lopta je kod Danila, ti si u srcu reketa, ti si ovdje u dijamantu, dođi. Ti si u dijamantu i sad spajamo sve. Znači ovako, ti, pazi, dirigovana odbrana, Danilo je sad ustao i tako dalje i niti nisi baš previše zagrijan. Ti, znači, pripremaš blok. Ti imaš informaciju. Dovoljno si daleko od koša da možda napraviš flash, dovoljno si blizu, odnosno daleko od čeone linije da može ovaj, kako se zove, da ovaj se otvori, odnosno da iščita da li njegov odbrojeni igrač ide preko ili za njim. I sad ti pripremaš levom nogom, bravo, i dobijaš loptu. Da sad, ajde, preskočimo opcije gdje mi dajemo Rade tu loptu sa pozicije 1 ili dajemo Rade tu loptu sa pozicije 2, nego da uđemo u pik. Ulazimo u pik, ne daš mu čeonu liniju, guraš ga na blok, ti mu Nikola vičeš s koje strane blok i kontejn si, bravo, super. Ti sve isto radiš, imaš pripremu tu, pa ideš tamo kontra od bloka, pa ideš pik, ti radiš sad stunt. U trenutku, samo sekund, ti radiš odbranu, normalno. A pazi, igramo za koš. Mislim, ne u full sprintu. Ti u trenutku, kako vidiš da oni igraju ovdje, Pera će da radi neki stan, ti se pomeriš tačno ovdje u produžetku 45. I čekaš reakciju. Pera pomogne, ide pas ovdje, ti ideš rolaš, ti moraš da čitaš i njega, diš, čitaš, čekaš, pas, i sad odavde radimo close-out situaciju i sva ona dodavanja koje smo radili s početka treninga.
Jel može? Znači, ideš na čelnu liniju, sad ovde čitaš da vidiš gde je Rade, Rade mora se popenje na fleš, ti možeš tu, ako si previše daleko, nije problem, da ostane 45, onda mu mora baciš dve ruke pas, ako je otišao u korner, onda je onaj pas jednom rukom u korner. Ha? Jel mnogo ovo? Jel može? Ajde, može, jako! Sprint, dobro, bravo, okej, pripremi, bravo, ide, hop, bravo, sad jako, evo je, hop, bravo, odlično, prodor, bravo. Ne, čeče, dobro, rade. Znači, samo beži. Video si da je otišao tamo pas, ti Andrej malo sačekaj da on popravi poziciju, pa onda napravi prodor. Znači, nemoj da napadaš reke dok je on u flešu, jel jasno? Može, ide, jako, hop, bravo. Sprint, dobro, čekaš, bravo, odlično, dobro, hop, jako, bravo, super, beži Rade, ide. Rade, mora se pomeriš, samo brže, beži na čelnu liniju. Znaš, flash, pa kako je on otišao pas tamo, nemoj da mi ostaneš tamo i da mi zatvaraš reket, pomeri se ovdje, nebitno da je, samo se pomeri da on može da pravi prodor. Šta? Kažem, mogu slobodno završe ranije. Da, dobro, može i to, nema. Slobodno, bre, daj, radi šta si radio, nije problem nikakav, može. Jako, ide, hop, bravo. Dobro, hop, bravo. Dobro, bravo. Hop, ide, bravo, evo ga, hop, bravo, beži. Evo ga, jako, prodor. Tako je, dobro. Ajde, promeni napad odbranu. Može, Nikola, ti si ovdje mogo malo da odreagoš, Nikola. Mogo si da odreagoš ovdje, malo, samo zaustaviš Andreja, pa Andrej gurne pas dole na radite. Ajde, može, jako, hop, sprint, leva noga, bravo, dobro, ovde, bravo, hop, bravo, čeka. Aleksa, pa nisi igrao pik? Ha? Nisi igrao pik? Pa isto kao kad smo krenuli na početku treninga, radimo dva driblinga, ako nije odbrana agresivna na piku, ko što nije, obzirom da je dirigovana, rekli smo je kontejn, ti napadaš, u ovom slučaju Radeta, i čekaš akciju. Možda je on sišao dole, ovdje pravi se obično stanca prvog pasa na kontejn i onda otvaraš Petru loptu. Hajde, može, jak, hop, sprint, bravo, ide, odlično, dobro, hop, bravo, unutra, bravo, evo je sad jako, bravo, dobro, stop. Znači, Aleksa je dobro radio, a ti napravi flash. Onda sačekaj malo da Nikola popravi poziciju i s toga poslije možete da šutnete, igrajte što hoćete, hajde. Ovo je bilo sve dobro. Niđo, nema spavaš, ej. Čeka, rade, gledaj loptu. Može, ide, hop, jako. Stop. Opet ja pričam nešto. Ti napravi dobar blok, ti pripremaš blok kada on dođe, ali pre nego što dođeš ti radiš za sebe. Gledaš kako Rade igra odbranu, pa onda ako je Rade agresivan napadaš fleš, pa ako Rade nije agresivan imaš prvo low post, pa onda imaš pik. Znači sad sve spajam. Ajde, može, jako, hop, dobro, sprint, ide, dobro, čeka. Šta sam rekao? Hoću prvo da Aleksa kad primi loptu, ti kazniš dole Radeta sa jednim silom unutra. Aleksa, nemoj da mu dodaješ loptu, igrate pik. Ali prvo ga gledaj dole na low postu, ajde. Može, jako, hop, ajde, jako, hop, sprint, bravo, odlično, bravo, ide dalje sad dalje, ajde, hop, dobro, evo je, hop, bravo, sad ide, bravo, evo je, prodor, bravo, super, dobro, evo, jako, bravo, dobro. Ajde još jedno, samo jedni, još jedno, jednom drugi. Samo sekund, ovdje imaš prodor, Rade zaustavlja i gurni Aleksa dole loptu. Vule je rekao, teško ćete vi, ne danas, ali sutra, kad budete igrali seniorsku košarku, pa sada dođete do lay-upa. Znači, mora ili alternativni šut ili gurni na centra. Može, ide, jako, hop, sprint, bravo, dobro, bravo, Rade, ti, bravo, hop, bravo, kontejn, evo ga, pomoć, sad jako, da vidimo, hop, bravo, evo je, odlično, bravo, super, ajmo sljedeći, ovo je dobro, Rade, bravo, ovo je sil, da vidim Nikola sil. Znači, prvo je dole post-up za Nikolu, pa onda je pik, pa onda čitamo odbranu, da vidimo šta će s toga se otvori, ajde, može, jako, hop, sprint, bravo, hop, bravo, dobro, ide, odlično, evo ga, hop, bravo, dobro, pas, jako, hop, dobro, ide, jako, evo je, gore, dobro, bravo, momci, hvala vam, odlični ste bili, nije bilo lako u ovim uslovima odraditi ovo, čekaj ovim ostalima. Hvala, momci.
Da. Dobro. Dobro. Da. Da. Radečko, odlično. Znači, otprilike, ja bi to nazvao sad, mislim, da li je to, može biti da je i ustaljen neki naziv taktika tehnike, da praktično tehnika u nekim uslovima saradnje. Obično mi tehniku radimo u 1-0, gde s bekovima radimo ball handling ili radimo neku igru bez lopte, pa onda kad počnemo da pričamo o tehnici za centre, gde sam ja imao tu temu, pričamo o igri sa loptom ili bez lopte na low postu, ali tehnika koja podrazumeva da treba da reši određene situacije saradnje kada se, kako se pravi prednost, ajde pričamo o pick and rollu, pošto smo danas pričali pick and rollu i ovoj horizontalnoj blokadi, i šta se dešava kao posljedica pravljive prednosti na spoljnim i unutrašnjim pozicijama i kako posle da valorizujemo tu prednost, mi smo danas pričali bukvalno o toj tehnici. Znači, šta se dešava kada pomogne centar na ovaj, pričamo o horizontalnoj blokadi, na 3-4 načina, kad je agresivan, kad je neagresivan i kako centar da valorizuje odbranu njegovog igrača. Sad, kad bi mi rekli da li je to tehnika, pa možda jeste, nije, ne radi se često, ali je jedna stvar koja je deo i taktike. Znači, direktno zavisi od toga kako od odbrane protivnika. Opet pričali smo, Vule je pričao o načinu priprema blokade u zavisnosti kako odbrana, kako protivnička ekipa igra odbranu, da li je za, da li je preko, pre svega na koji način ga čuva dole ispod koša i na kraju krajeva realizacije gde je stavio tih par detalja koji su jako važni. Ja pre svega mislim ta bliža noga pored napadasti bližom nogom pored bloka i ovaj ovde detalj gde mora da se napadne lopta, gde se pravi stvarno prednost metar, metar i po, koje je jako važno kod ove horizontalne blokade. Ako se svaki taj detalj uradi kako treba, normalno ne može nikad da bude sve savršeno, pokreće se neki domino efekat i ako, kao što sam napomenuo malo pre, Andrej, zbog Nikolinog dobrog bloka šutne, sigurno će posle toga, ukoliko Nikola zna da čita, pre svega odbranu svog igrača, spreman je da pravi dobar blok za dobrog šutera, ko što Andrej jeste, znači posle toga biti sam. Da li će Aleksa sa pozicije 1 da mu doda loptu, ili će Andrej da mu doda loptu zato što je, ne znam, radio kao na primjeru kad ste videli, napravio taj džep i omogućuje Andrejnom odbranom igraču da bude agresivniji, da li će taj Nikola da napravi taj stepini da obezbedi se bi poziciju za lako postizanje koša bez viška driblinga, što je jako bitno. Isti princip smo radili i ovde na pick and rollu, da smo objasnili Vule o spoljnim igračima kako se priprema taj pick, gde se donosi odluka, da li se dodaje na pa, kako, i gde se donosi odluka, da li se dodaje lopta centru ili se prelazi u realizaciju, znači prelazi u realizaciju ball handler. I ja sam objasnio možda neke detalje u vezi ugla bloka i vremena koje provode centri u blokadi. I kada se napravi ta prednost tog trenutka, ali mora stvarno precizno da se napravi tog trenutka, počinje ona prodor pas igra o kojoj smo pričali na početku. Mislim, ja mislim da većina igrača zna, i na kraju krajeva u Evropi se svodi košarka na to da se igra iz close-out nekih situacija i koji se pravi taj drive and kick situacija, znači prodor i pas igra. Ali treba je napraviti. Nije lako ni posle iskoristiti, ali treba je napraviti. Treba nađemo način kako da napravimo, a evo mi smo danas, moj kolega Gidra, Vule i ja, pokušali na neki način da objasnimo tih par situacija. Vula, imaš ti nešto da kažeš? Ja bih još jednom iskoristio samo priliku, pošto pitanja verovatno nema, ja bih iskoristio priliku još jednom, kako se zove, da se zahvalim udruženju trenera za pruženu priliku, opet da ih pohvalim za ipak trud koji su uložili da uprkos svojoj, za sve čudnoj situaciji, klinika na neki specifičan način opstane. Da se zahvalim momcima. Opet sam napomenuo na početku da nije lako u ovoj situaciji stani kreni, jer ovo nije trening, nego pokazni neki trening na koncentraciji, na dobro odrađenom poslu. Moj kolegi Gidri što ih je doveo i da pohvalim na obučenosti igrača, normalno i Mega Factory i klubu
na ovaj uslovima koje smo dobili za ovaj trening. Hvala ljudima koji su snimali. Hvala ljudi.